Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Moje ime je Tijana Kostadinović i na samom početku pogledat ćemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Uručeni sertifikati pobednicima letnje stručne prakse. Objavljeni rezultati prvog kruga javnog nadmetanja za državno poljoprivredno zemljište. Preduzetnici posetili učenike srednje poljoprivredne škole. Sutra delimično oblačno vreme. Promocijom rezultata letnje stručne prakse okončan je ovogodišnji 11. ciklus ovog projekta koji od 2011. godine zajednički sprovode Udruženje privrednika Zrepok i Tehnički fakultet Mihajlo Pupin, a koji je podržan i finansiran od strane grada Zrenjanina. Na konkurs koji je objavljen maja meseca pojavilo se 48 studenata, do kraja je svoje zadatke realizovalo njih 19. Znači, utisak je da studenti žele znanje i da žele da napreduju. Promocijom rezultata letnje stručne prakse okončan je ovogodišnji 11. ciklus ovog projekta koji od 2011. godine zajednički sprovode Udruženje privrednika Zrepok i Tehnički fakultet Mihajlo Pupin, a koji je podržan i finansiran od strane grada Zrenjanina. Na konkurs koji je objavljen maja meseca prijavilo se 48 studenata, a do kraja je svoje zadatke realizovalo njih 19. Treba napomenuti da je studentima data prilika da rade kao pojedinci ili u dvočlanim ili tročlanim timovima, što je još jedna nova dodata vrednost ovom projektu. 11 godina nije malo, samo to je već pokazatelj da se radi o jednoj ozbiljnoj tradiciji i jednom ozbiljnom uspešnom projektu. Svakako za studente je izuzetno značajno i da učestvuju u ovakvim projektima i to je odlična prilika da pokažu šta znaju, koliko su vredni, ambiciozni, spremni da se angažuju, da rade, da istražuju, a na taj način oni proširuju svoje znanja, ali i stiču mogućnost da se predstave privredi i da na taj način i dođu do zaposlenja. S druge strane, privreda je neprekidno u potrazi za mladim uspešnim ljudima koji žele da se dokazuju, koji imaju neka znanja koja čak i mi profesori nemamo i privreda daje šansu takvim ljudima. To je jako dobro. A mi kao fakultet, naša uloga je ovde da shvatimo ove nove procese i da se uključimo u njih, da pomognemo s jedne strane, kažem, i studentima koji su naši korisnici, ali i privredi, da ih povežemo i da doprinesemo da bude dobro i studentima i privredi i to je neka naša uloga, da kažem, možda malo nestandardna, ali definitivno se pojavljuje kao značajan aspekt rada fakulteta. Mislim da na taj način mi ostvarujemo i određeni društveni doprinos i društvenu odgovornost. Drago mi je da u ovim turbulentnim vremenima imamo nešto što traje 11 godina. Samo to trajanje govori da smo ipak odabrali pravu stvar i da smo uspeli da se organizujemo. Mislim da je ova priča retka kombinacija između privatnog sektora, javnog sektora i obrazovanja koja uspešno traje toliki niz godina. Moram da kažem da je zaista bilo veliko zadovoljstvo, pošto sam ja ispred Zrenjaninskog poslovnog kruga sam bio, prisustvovao sam odbrani radova i proveli smo više od 2,5 sata smo slušali to i zaista prošli u jednom trenu, svi radovi su bili relevantni. I ono što bih volio da kažem, pošto su svi zabrinuti za budućnost, šta će biti i kako će nam biti deca, znači ovo su dobra deca, u stvari sad su već i ljudi na pragu svoje karijere, tako da mislim ipak imamo čemu da se nadamo. Studentima su zadati realni problemi za unapređenje poslovanja i inoviranje određenih poslovnih procesa koje su uz stručna lica mentore rešavali u preduzećima tokom leta. Po broju stečenih bodova na vrhu tabele našao se student druge godine studijskog programa informacione tehnologije softversko inženjerstvo Luka Glišić. Moj projekat je bio kreiranje Android i web aplikacije koji je personalizovan na samom stilizovanju proizvoda. Radio sam u kompaniji Digiver. Praksa je bila fantastična, drago mi je i počastvovan sam što sam imao priliku da upotrebim znanje koje sam stekao na studijama u realnom okruženju i preporučujem to drugim studentima. Kao i u životu, nije uvek lako, ali uvek lepo. Pozitivan utisak, drago nam je da smo imali prvi put, konkretno i ja, susret sa mojom strukom u firmi Novares. Zahvalio bih se ovim putem mentorima i generalno svim zaposlenima koji su učestvovali i pomagali nam u toku prakse. Ali veoma dobro i veoma korisno iskustvo. Kao kolega naveo bih da je ovo zapravo jedno veliko iskustvo u životu. U kompaniji Novares bilo je jako izazovno, pošto je automobilska industrija i nije bilo lako, ali uspeli smo da se
izborimo sa svim izazovima i ja bih pre svega zahvalio našim mentorima kao i profesorima iz Repoku na ostvarenoj mogućnosti na takmičenju. Za prva tri plasmana novčane nagrade je obezbedio Zrepok, a za sve učesnike koji su uspešno realizovali zadatke, finansijsku podršku obezbedio je grad Zrenjanin. Grad Zrenjanin je 2013. godine prepoznao potrebu uključenja u ovaj projekat iz jednog prostog razloga, zato što smatramo da je jako dobro da studenti koji su u završnim godinama, a sad od ove godine imamo i na početnim godinama, ne samo steknu znanja na fakultetu, nego da vide kako se to primenjuje u praksi. I to je ono što je jako bitno, da osete praksu, da osete kako funkcioniše jedno preduzeće, potrebe preduzeća, ali ono nije samo da su bukvalno sami prisutni tamo, nego svojim projektom unapređuju rad preduzeća. Ono što isto tako dobro, od prošle godine je uvedena mogućnost timskog rada. To funkcionira u okviru tima, gde jednostavno se prilagođavate i ostalim pojedincima u timu i prihvatate njihova znanja, ali oni vaše su veoma značajni za dalje funkcionisanje rada u bilo kojem privatnom sektoru ili javnom sektoru, ali isto tako i za otvaranje neke nove kompanije. Ono što je jako bitno, da učesnici ovog projekta u proteklom vremenskom periodu danas na veoma pozicioniranim mestima u kompanijama u našem gradu, i to pokazuje da su i kompanije prepoznale učesnike u projektu i prepoznale njihovu želju za daljim unapređenjem njihovog znanja, a koja će pomoći samoj kompaniji. Studenti su pokazali da su svesni moći koju imaju nauka i privreda kada se udruže. Takođe, najjači utisak je da studenti žele znanje, da žele da napreduju, i to nam zaista daje novu snagu za naredne projekte ovog tipa, rekla je profesor dr. Dragana Glušac, koordinator projekta. Objavljeni su rezultati prvog kruga javnog nadmetanja za državno poljoprivredno zemljište na sajtu Uprave za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na teritoriji grada Zrenjanina ponuđeno je 3.500 hektara i u prvom krugu stiglo je 19 prijava. Učestvovalo je 10 fizičkih i jedno pravno lice koji su izlicitirali 94 hektara na 15 godina. Rang lista prvog kruga nadmetanja za državno poljoprivredno zemljište objavljena je na sajtu Uprave za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Rang lista je izašla 27.10. Prvi krug je zvanično i završen. Bilo je ponuđeno 3.500 hektara, gde je zemlja lošije kvaliteta, bili su pašnjaci, livade, jako malo obradivog zemljišta. Mi smo na ovom prvom krugu licitacije imali 19 prijava, to je za 19 javnih nadmetanja. Učestvovalo je 10 fizičkih lica i jedno pravno lice. Svi su ispunili uslove za javno nadmetanje. Samim tim imamo 94 hektara izlicitirane zemlje. Početne cene su se razlikovale u zavisnosti od klase zemljišta. Početna cena za njivu prve klase je ove godine bila 314 eura. S obzirom da je sad većina izlicitiranog bili su pašnjaci, livade, to je znatno manje. Ove godine smo najvišu izlicitiranu cenu za njivu prve klase imali 65.200, što možete i sami videti na elektronskoj aplikaciji na rang listi koja je dostupna svima. Na koliki vremenski period se izdaje zemljište u zakup i kada će eventualno oni potpisati ugovore? Na 15 godina se izdaje, ugovori sad ovog momenta radimo odluke, dobijamo saglasnost na odluke, oni dobijaju odluke, plaćaju, mi radimo ugovore i samim tim to bi trebalo za 15 dana da sve bude gotovo, samim tim kad dobiju ugovore mogu ući u svoj posjed. Državno poljoprivredno zemljište koje nije izlicitirano bit će ponuđeno u drugom krugu nadmetanja. Ostalo poljoprivredno zemljište ide u drugi krug, znači onog momenta kad potpišu ugovore mi otvaramo oglas za drugi krug licitacije. A ko propisuje uslove? Uslovi za drugi krug je da je sa teritorije Republike Srbije i da lična karta i depozit. Znači može bilo ko da se prijavi, ne mora samo iz opštine Zrenjanin. To je i jedna od razlika što je u prvom krugu moglo samo sa teritorije, je li tako, grada Zrenjanina? Jeste, uvek prvi krug ne samo kod nas, znači u celoj Srbiji je sa teritorije, znači mora biti boravište najmanje 3 godine na teritoriji gde je oglas raspisan, a u drugom krugu svi imaju znači pravo sa teritorije Republike Srbije. Koliko oni moraju da imaju po uslovima konkursa registrovanog poljoprivrednog gazdinstva?
U drugom krugu godinu dana, u prvom je minimum 3. Uskoro se očekuje raspisivanje drugog kruga nadmetanja za državno poljoprivredno zemljište, o čemu ćemo na vreme obavestiti javnost. Konferencija Futurologija bit će održana 30. novembra i 1. decembra u Kulturnom centru Zrenjanina. Tokom dva dana bit će održana dva panela i tri radionice u sklopu kojih će 12 predavača podeliti svoje savete i iskustva prisutnima. Svi zainteresovani mogu obezbediti svoje ulaznice na sajtu futurologija.rs. Konferencija je namenjena pre svega učenicima, ali i studentima. Krajem novembra i početkom decembra pred Zrenjanincima je veliki tehnološki događaj. Konferencija Futurologija biće organizovana u Kulturnom centru Zrenjanina, a tokom dva dana posetioci će moći da čuju iskustva i savete od čak 12 predavača u dve panel diskusije i tri radionice. 30. novembra i 1. decembra organizujemo ispred Zrenjaninskog IKT klastera IT i AI konferenciju pod nazivom Futurologija. Na samoj konferenciji očekuje nas dosta zanimljivih sadržaja, bilo da su u pitanju praktična predavanja, radionice, panel diskusije. Generalno svi zainteresovani će moći da se informišu o temama koje nas sve dotiču, koje su tehnološke prirode, ali koje su nekako postale neizostavne u našem životu i poslovanju. Će biti predavači, ili možete nam otkriti možda? Možemo, u narednih nekoliko dana izaći će agenda kompletna. Rekla bih da je možda Milan Milićev, naš istaknuti Zrenjaninac, zbog kojeg će verovatno većina ljudi se opredeliti da uzme učešće na samoj konferenciji, ali nas tu očekuje dosta zanimljivih predavača iz drugih sredina, iako smo se pretežno fokusirali na naše Zrenjanince i lokalne stručnjake. A kažete mi, kome su pre svega namenjene, kome je pre svega namenjena diskusija, panel diskusije i sva predavanja? Pred Zrenjaninskog IKT klastera uglavnom smo sa našim aktivnostima fokusirani na srednjoškolce i studente, ali s obzirom na temu događaja koji nas očekuje, verujemo da će biti dosta zainteresovanih i privrednika i preduzetnika, zaposlenih na menadžerskim pozicijama i generalno svih onih kojih se ova tema tiče. Kažete mi, kada počinje vremenski, da znaju? Konferencija će biti otvorena 30. novembra od 10 časova, 1. decembra program isto započinjemo od 10, okvirno završavamo oko 17 časova i nekako gledali smo da u to vreme, za to vreme nekako obuhvatimo najvažnije teme koje svakoga interesuje. Svi oni zainteresovani, ili ima zapravo još uvek mesta? Iako ima, gde ovi zainteresovani mogu da se prijave? Uskoro, u narednih nekoliko dana, će moći da se prijave putem sajta futurologija.rs. Svi zainteresovani mogu se prijaviti za događaj i osigurati svoje mesto na sajtu futurologija.rs, a za prvih 100 ulaznica uz promo kod Futurologija20 možete dobiti i 20% popusta na ulaznice. Regularna dvodnevna ulaznica košta 4.700 dinara, a kako je ovaj događaj namenjen studentima i učenicima, studentsku dvodnevnu ulaznicu možete kupiti po ceni od 3.400 dinara. Prijemni ispit za budućnost, kako glasi slogan konferencije, podržali su grad Zrenjanin, Zrenjaninski IKT Klaster, Zrepog, Privredna komora Srbije, Enmon, Event Management Platforma, One Stop Event, Registar nacionalnog internet domena Srbije i softverska kompanija Consultier. Srednja poljoprivredna škola ima već duži niz godina dobru i uspešnu saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Svake godine u okviru programa profesionalnog informisanja iz oblasti preduzetništva organizovana je poseta preduzetnika koji su koristili sredstva za samozapošljavanje. Cilj programa je da se prenesu preduzetnička iskustva đacima završnih odeljenja kako bi se opredelili nakon završene škole u daljem radu. Učenici se najčešće opredeljuju prema obrazovnim profilima i znanjima koje dobiju u školi za odabir u samostalnom radu. Nacionalna služba za zapošljavanje u okviru programa profesionalnog informisanja iz oblasti preduzetništva približava đacima završnih odeljenja trogodišnjih i četvorogodišnjih stručnih škola sa znanja o preduzetništvu i pokretanju sopstvenog posla. Koliko je đacima srednje poljoprivredne škole ovo značajno i kako to sagledavaju? Ovu saradnju imamo više godina sa svim srednjim stručnim školama. Trenutno smo u poljoprivrednoj školi, dakle na časovima, na nastavnom predmetu preduzetništvo, na časovima, negde je to jedan čas, negde je blok časova, obezbeđujemo goste,
preduzetnike. Najčešće su gosti ljudi, odnosno preduzetnici koji su koristili sredstva za samozapošljavanje nacionalne službe ili su učestvovali u nekom drugom programu podrške poslodavcima, jer tada su oni već poslodavci kada koriste druge programe, i cilj je da gost prenese svoje preduzetničko iskustvo. Dakle, s obzirom da je to nastavni predmet, da njegovo preduzetničko iskustvo prosto bude ilustracija za taj predmet. A s druge strane, s obzirom da su to maturantska odeljenja, završna godina trogodišnjih ili četvorogodišnjih, da im prenesemo i neke mogućnosti koje su vezane za preduzetništvo kao karijerni izbor. Dakle, da li će se oni opredeliti za to po završetku školovanja ili negde kasnije kad budu ipak radili neko vreme, neko će nastaviti školovanje i tako dalje. U nekom momentu će se jedan broj njih sigurno opredeliti za preduzetništvo. Imaju znanje i veštine koje su stekli kroz školovanje, što je dragoceno, dakle, kroz redovan nastavni predmet, a da prosto čuju, evo, i od gostiju kako to izgleda i da čuju, naravno, ono što ja u ime filijale za zapošljavanje im prenesem, a to su informacije o mogućnostima koje preduzetnicima stoje na raspolaganju. I kad je reč o finansijskoj podršci, o stručnoj podršci, koja god ona bila informativna, edukativna, u vidu konsultinga i tako dalje. Zašto se najčešće, da kažemo tako, ta neka interesovanja đaka baziraju? Koje su to onako oblasti i šta ih najviše privlači? Gosti koje mi dovodimo, delatnost tih firmi koje su gostujuće, se poklapa sa onim zašto se oni osposobljavaju. Dakle, ovo je poljoprivredna škola i delatnost firmi koje su ovde gostujuće je nešto iz oblasti poljoprivrede u užem ili širem smislu. Kad smo u ekonomskoj, to je ekonomija, kad smo u medicinskoj, to je medicina, socijalna zaštita i tako da. Tako da je njima nekako najjednostavnije da sve ono što gosti govore, kako prenose iskustvo, da se to negde poklapa sa onim zašto se oni osposobljavaju, i te informacije su im dragocene i kad je reč o biznisu privatnom, a naravno i kad je reč o nekom nastavku školovanja. U našoj školi imamo predmet preduzetništvo i kako smo kroz te časove pričali o biznisu i o svemu, došla sam na ideju da ja otvorim nešto svoje, pa sam tako otvorila svoj kozmetički salon. Koliko ti znači ova predavanja i koliko su ti zapravo, da kažemo onako, dala motiv da to uradiš? Koliko je to važno da i tvoji drugi drugari i drugarice čuju o preduzetništvu? Iskreno mislim da je baš važno. Meni je pre svega dala motivaciju, tako da smatram da nije samo meni, mislim da je dalo i većini, samo da će oni svoje biznise tek da razgrade. Eto, ja sam sad bila tako u mogućnosti, pa sam eto ispunila to, ali smatram da baš puno znači. Ova predavanja su pre svega jako korisna i treba sve češće u školama da se sprovode, jer stručnjaci su nam zaista rekli i jako su posvećeni time što govori i time što rade. Svaki, mislim, stvarno naučimo svašta. Da li su neke ideje razno razne? Ima ideja, ali treba razmišljati. Ovakve edukacije su zlatno pravilo za motivaciju i usmeravanja učenika srednjih škola u pravo vreme, kao i izazov u pronalaženju interesovanja od ideje do realizacije. U onim najtežim trenucima niste sami. Mobilna pogrebna služba je nova usluga javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo i dostupna je za sva naseljena mesta 7 dana u nedelji. Zakazivanje dolaska službe možete obaviti pozivom na broj 023 315 0968 svakog dana od 7 do 21 čas. Dolazimo na lice mesta u najkraćem mogućem roku, svakog dana u periodu od 7 do 15 časova i pružamo svu neophodnu pomoć i uslugu, kompletan asortiman svega što je potrebno za zakazivanje i obavljanje sahrane. Sve možete obaviti na licu mesta, ne napuštajući svoj dom. Gomex Shopping Avantura. Dimljena pečenica Neoplanta, cena za 100 grama 79,99. Ton Cafe Moment, 200 grama 289,99. Plazma 300 grama plus mlevena plazma 300 grama 399,99. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće.
kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 1. do 7. novembra. Svinjsko mleveno meso Nedeljković, 400 grama, 259,99. Crni luk, džak od 5 kg, 189,99. Vaš Gomex. Izaberite kvalitet, toplinu i komfor. Izaberite peći na pelet. Alfa Plama. Tribina Bezbedonosna kultura kao aspekt edukacije mladih održana je u Kulturnom centru Zrenjanina. Tribina je namenjena osnovcima i srednjoškolcima, ali i profesorima i roditeljima. Stručna lica Tanja Todorović i Sretko Pjanović odgovarali su na mnoga pitanja koja su se ticala bezbednosti dece na putu od škole do kuće, ali i toga kako da roditelji prepoznaju kada je detetu potrebna stručna pomoć. Tribina Bezbedonosna kultura kao aspekt edukacije mladih održana je u Kulturnom centru Zrenjanina. Na tribini su se tražili odgovori od stručnih lica Tanje Todorović i Sretka Pjanovića na temu kakva bezbedonosna kultura treba da bude u društvu kad su u pitanju deca osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Na koje izazove treba obratiti pažnju na putu od škole do kuće? Šta će oni moći da čuju večeras? Prosto je nemoguće obratiti pažnju baš na sve, ali ukazat ćemo, bar ćemo se truditi da ukažemo na neka ponašanja, odnosno na neke ekstreme koji mogu ukazati na neka rizična ponašanja, a samim tim i na određene probleme. Šta je ono što možda mladi negde, što ih najviše zanima? Koja pitanja najčešće postavlja? Što se tiče ove teme, pa evo vidjet ćemo večeras, ali ja mogu onako iz svoje neke prakse i iskustva da prenesem koji su njihovi problemi. Najčešće su to neke emocije i nemogućnost da se sa nekim o tome razgovara. Tako da često to recimo obraćaju se psihoterapeutu iz tog razloga. Naravno roditelji nećemo svaljivati na njih krivicu, ali eto recimo mogli bi oni da obrate pažnju koliko nemaju taj otvoren odnos sa decom, da se obrate nekome sa kim bi oni mogli da porazgovaraju. Kakva su to neobična ponašanja kod dece kada kod roditelja treba da se alarmira to da treba da potraže stručnu pomoć? Pa upravo ti ekstremi o kojima sam rekla, znači ili izrazito neko isticanje, recimo neki bes, agresivnost ili pak neka povučenost. Jer često ljudi misle da je to neka zatvorena stidljivost, ali međutim to često budu neki unutrašnji sukobi koje oni eto ne znaju kako sa tim da se izbore, jer eto kao i mi odrasli, oni se suočavaju sa brojnim stresovima, pritiscima u školi, vršnjacima, roditeljima, a nemaju neke određene kapacitete i mehanizme sa tim da izađu na kraj. Kakvu bezbedonosnu kulturu zapravo treba da praktikuju? Pa tu ima različite mišljenja, različite stavova. Ja sam pristalica stvaranje navika. Kao što stvaramo loše navike, stvorit ćemo dobre navike. Abstraktno zamislimo sebe kao nekakvu ličnost, kakvu želimo da budemo, i onda ponavljanjem određenih ponašanja s aspekta bezbednosti stvorimo sebe i ostvarujemo onaj deo bezbedonosne kulture koja se odnosi na prepoznavanje opasnosti i izbjegavanje opasnosti. Kako da prepoznaju mladi opasnost? Jel biste izvojili možda nešto posebno? Prepoznavanje opasnosti je saznanje o mogućim rizicima. Znači, šta je rizično u određenoj situaciji? U saobraćaju, bezbednosti saobraćaja, recimo, znak stop, obavezno zaustavljanje. Ako se naviknemo da stanemo uvijek na znak stop, bez obzira da li ima auto ili nema auto, pogledamo ne prolazi auto, mi prolazimo, ne poštujemo taj znak. Stećemo naviku da ćemo u nekom 1001. slučaju napraviti saobraćajnu nezgodu.
Hiljadu puta će nam proći, ali jedan put nam neće tako proći. Od jedan put će se pojaviti vozilo i biće saobraćajna na nezgoda. Koliko je važno zbog dece da se ovakve tribine organizuju? Zbog dece je izuzetno važno jer deca postavljaju interesantna pitanja i uključuju se u sve to i nešto se i nauči od njih kad su pitanje te bezbednosti. Oni imaju to neka poređenja sa nečim što poznaju, poznaju svet životinja, pa kako ovi predatori vrebaju ove životinje, kako pojedini mladunci odlutaju od stada i tako dalje. Uglavnom su ta pitanja gdje oni porede tako nešto i interesuju ih kazne za pojedine prekršaje i tako. Đorđe Prstojević, moderator sinoćne tribine, najavio nam je predstojeći program. Kulturni centar i trudi se i na neki način pokušamo da budemo aktuelni. Nažalost, večerašnja tribina je povodom tragičnih i nemilih događaja koji se desili u maju mesecu. Tribina je posvećena bezbednosti dece, u stvari bezbednosti i kulturi kod dece kao način edukacije njihove. Večeras ćemo imati goste koji će razgovarati i koji će govoriti znači na koji način treba preventirati određene probleme ili ponašanja koja devijantno deca ispoljavaju ili osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. I ono što mogu da kažem, mi ćemo uvek gledati znači, da te teme približimo koje su aktuelne građanima Zrenjanina. Prošla tribina, kao što vi ste je pratili, takođe je bila tribina o zavisnosti, koja je takođe jedan problem koji je očigledan znači, kod našeg stanovništva koji se dešava, znači zavisnost od kocke, od narkomanije, od alkohola i tako dalje. Konkretno smo prošli put razgovarali o kocki, dolazili su nam stručnjaci iz Rajzerove. Ono što mogu da najavim za novembar mesec, to je nešto sad sasvim drugačije. Za novembar mesec smo pripremili znači, dve književne večere, u stvari dve tribine koje su posvećene jedna Milošu Crnjanskom, a jedna je jednom od naših najvećih pisaca, znači koji je takođe, ali savremenika, znači koji sada stvara, naš pisac iz Rumunije, Slavomir Gvozdenović, koji puni 70 godina rada, 70 godina života i 50 godina svog književnog rada, koji je pisac iz Rumunije i koji će imati predstavljanje svoje knjige, pesama ovdje u Zrenjaninu. Tako da novembar nas očekuje ovako stvarno nešto vrlo interesantno. Što se tiče večeri posvećene Milošu Crnjanskom, tu imat ćemo jedan oratorijum koji će glumci Srpskog narodnog pozorišta izvesti. Znači nešto sasvim novo kada su u pitanju scenski i medijski znači nastupi ovde pred zrenjaninskom publikom i ja se nadam da će biti dosta zainteresovanih ljudi da prate takav program. Nakon toga ćemo imati pesničko veče posvećeno Milošu Crnjanskom. Nadamo se da ćete i vi pronaći zanimljivu temu i da ćete posjetiti neki od predstojećih programa. Četvrto kolo druge srpske lige donelo je niz zanimljivih mečeva, ali se izdvaja prva ovosezonska pobeda košarkaša Zadrugara iz Lazareva. Proteklog vikenda odigrano je četvrto kolo druge srpske košarkaške lige. U Novom Bečeju Jedinstvo je poraženo od Futoga rezultatom 52-98, a u istoj grupi Karađorđevo je bilo slobodno. Na tabeli Karađorđevo trenutno zauzima sedmo mesto sa 4 osvojena boda i sa utakmicom manje, a ekipa iz Novog Beča je trenutno na poslednje mesto sa takođe 4 osvojena boda. U B grupi ekipa Zadrugara je na svom terenu u Zrenjaninskoj gimnaziji savladala Crvenku rezultatom 103-63. Ekipa iz Lazareva se posle ove prve prvenstvene pobede nalazi na 9. mestu sa 5 osvojenih bodova. Ja mislim da smo zasluženo pobedili, da smo od početka igrali onako kako smo trebali da igramo, agresivno u odbrani, sa tranzicijom u napadu, čestitam protivničkoj ekipi na fer i korektnoj borbi. Mislim da smo zaslužili ovu pobedu, imali smo par nesrećnih poraza i sad idemo dalje. Sljedeće kolo, idemo u Novi Sad, ekipa Sports Volta, idemo tamo, nadamo se najbolje, pa šta bude. Sa ovim pristupom sve će biti u redu. U narednom kolu Zadrugara igra protiv Sports Worda na Petrovaradinu, dok u A grupi ekipa Jedinstva iz Novog Bečeja igra protiv Slobode u Kikindi, a Karađorđevo na svom terenu dočekuje neugodnu ekipu Radivoja Korać. Gomex Shopping Avantura Ariel 8,5 kg 1699,99 plus Lenor gratis Coca-Cola 2 x 1,5 litar 199,99 Tubor Green Limenka 05 6 komada 419,99 Veliko finale uzbudljive trilogije
moćan pogled u prošlost u kojoj Jugoslavija još uvek živi. Solunska 28, treći deo, dr. Nele Karajlić i vaša Laguna. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalnicu, deterđent Persil 52 kapsule sa popustom od 59%, 1099,99. Vaš Gomex. Zaštitite svoju imovinu, porodicu i sebe kamerama za video nadzor firme Black White. Odličan kvalitet slike i danju i noću uz mogućnost gledanja i na mobilnom telefonu. Čuvanje video zapisa više od mesec dana. Po ceni pristupačnoj svima i u skladu sa zakonom. Video nadzor Black White. Pozovi 510-441 i uz Black White kamere budi bezbedan. Black White! Ive Lole Ribara, 49. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 1. do 7. novembra. Svinjsko mleveno meso Nedeljković, 400 grama, 259,99. Crni luk, džak od 5 kilograma, 189,99. Vaš Gomex. Sutra nas očekuje delimično oblačno vreme, a detaljniju prognozu pogledajte u nastavku. U nastavku pratite emisiju Bio stil, potom dokumentarni, a zatim i serijski program, a uz 22 časa pratite još jedno izdanje informativne emisije Dan. A sada ćemo još jednom pogledati koje su to vesti obeležile današnji dan. Uručeni sertifikati pobednicima letnje stručne prakse. Objavljeni rezultati prvog kruga javnog nadmetanja za državno poljoprivredno zemljište. Preduzetnici posetili učenike srednje poljoprivredne škole. Sutra delimično oblačno vreme. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju informativne emisije Dan. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i prijetno!